Evo vidite, pas koji je došao na neki način, da li je lutalica, ali cigajner, šta cigajner brani svoju teritoriju i on ga tera. Prosto cigajner ne dozvoljava ovde da mu se motaju ljudi, drugi psi, to je ipak njegova teritorija. I cigajner tera, on tera samo tako. Znači šta da radimo, bacit ćemo ovu nogicu, bacit ćemo nogicu. Bacit ćemo nogicu, neka ide. Ova je teritorija opasna, skloni se, ovde cigajner vlada. Evo videli ste ljudi. Videli ste, ovo je ipak teritorija ovoga vuka, vuka cigajnera, a ovaj koji je došao, pas, on je tu, okej, mlad, lep, čak ima i ovu ogrlicu, znači da je nečiji, ali gladan, vidite, oni dolaze ovde da jedu, jako su gladni, to je to. Dosta ulažemo sredstava, sad ću vam pokazati. Konkretno ću vam sad baš pokazati u kesi ovde šta sam sad kupio, koliko smo jutro samo dali, koliko sad ovde spremam da se kasnije popodne, predveče da daju granule, salame. Noćas je kuvano, jutro srano bilo gotovo, ove nogice, uveta, koske, bukvalno smo napravili pihtije. Ovo je sve kuvano i to im se daje. Oni dolaze ovde razni, psi dolaze gladni, mačke i tako dalje i tako dalje. Sad planiramo malo ovaj sto, da se skloni ovaj sto ovde i to. Ovo je vamo deo ispred, sam malo, da kažem, očistio, malo sam uredio, samo koliko toliko. Neće se više na ovom stolu hraniti, ovo mora da se uredi ovde za sedenje i tako dalje. Da malo, da se malo upristoji ovo ovde. A vidite, salama. Jutro se uzeta salama. Napravit ću sad video jedan posebno, sad što sam kupio, pa ću to da pokažem. Samo da vidite. Dakle, ovo se stalno kuva ovde. Vidite, i muve napadaju, leto je. One ovde imaju sve, vidite, ima i granule. Salame, nešto ostalo, oni su jeli, to je sve bilo puno. Granule su pojeli, ostale su ove činije, jer dolaze psi sa svih strana. Miran, cigajner! Miran! Miran, na, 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 na! Ostav! Cigajner se prosto ljuti kad dođu da mu uzimaju, da mu otimaju hranu, i onda on ih tera, ne dozvoljava tek tako. Jer ovo je njegova teritorija, to im je voda. Ne dozvoljava nikome tek tako tu da mu dođe na njegovu teritoriju, da mu mažnjava obrok. Njegove dobre, dobre obroke. Jedan od cicke što mu jedu to po ceo dan. A on prosto ne da tu da svak dođe i da mu svak to jede. Jer ipak je on cigajner vuk, koji čuva ovu teritoriju, bre. On čuva ovu teritoriju. Čuva kao nikad, kao nikad. Kao nikad čuva. To je vuk, da znate. Izuzetan vuk. Koji čuva teritoriju i svoju hranu. Jedino sa cickama deli hranu. Uglavnom njih neće da dira. To je neverovatno. Neverovatno neće da dira cicke uopšte. Zato što je sa cickama. Kao štene bio. Kao štene je bio sa cickama. I to je to. I on ne pipa cicke. Nekako ih ne dira. I to je tako. Bukvalno se zna skloniti. Kad jede, on se skloni da mačke dođu. Takav je. Takav je cigajner. Sad ću vam pokazati ove granule i ovo. Evo vidite, ovo je mali, je uporan, opet je došao. Opet je došao jer je gladan, vidite. Znači non stop, vidite kako je gladan. Nema veze što ima kajš i to, ne hrane, slabo se hrane. I
sad ga opet cigajner uočio i opet mora da ga tera. Mora da ga tera, bre. E, pozdrav od mene i od ovoga Vuka cigajnera. Videli ste ga kako on možda bude opasan. Pa se čujemo, vidimo se. Sad ću da napravim prilog, samo da vidite ove granulice, ovo ono. I apelujem na pomoć, znači neka pomoć ako može da se uplati, stavit ću broj računa. Zaista smo u dugovima, imamo neka dugovanja, dosta košta lečenje, imali smo ovde, da vam ne pričam, mnogo sterilizacija, mnogo lečenja, mnogo ambulanti, smo išli, dolazio veterinar i u stan i ovde na plac i sve živo, plaća se na sve strane, u pet šopu imamo duga, imamo u Kolubari dole da uzimamo meso, u Jovanoviću da se uzima ovo za kuvanje. Sukud ima dugovanja, plaća se, ali ima i dugovanja, veliki su rashodi, dešava se neplanirano da su nekoliko cicki pod virusom i da su morali da se, da znam, da li se to vakciniše, šta, 2-3 dana su primali po 3-4, po 2-3-4 injekcije. Računi su na po 3-4-6, 10.000, zavisi od intervencije i tako dalje. Znači, dosta sve košta i treba nam, znači, neka financijska injekcija, neka pomoć. Sad ću vam ostaviti broj računa i ovo što sam sad kupio da vidite. Pozdrav od mene, Dejan Čupart i ovoga Vuka Cigajnera.